Thank you.
Thank you.
poslovi na Kriterijumu. Pa da, to su te greške. Ako si jedno povijek, pa je sad non stop da... Non stop greške. Thank you.
rekao da si ceo dan u akciji. Sada si nabavio i pomoćnik. Da, malo bicep za ljubo je. Opet na ovoj daski. Daski. Iz penala, tako za ribitno, da. Malo je sumnjiviji od onog iz prošla pola. Si bio u Maradiku? Nisam u Maradiku i sve. A. Bio u Kćelinu, to smo u Kćelinskoj Maradiku. Išli ste na padat? Da, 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 ti si išao. Evo, uvek se njima tako. Da, vidio sam slike koje kače je PR. Tam buraši, to je banci. Da, da. Znaš kako je to kod nas? Napreduje se, stigneš da se istuširaš, stigneš i kući. Da, da, da. Bilo mi osmo dvije, su posle se skenitom sa Thank you.
Come on!
dao za voz. Evo, bravo! Bravo, Mane!
Thank you.
Thank you.